Aboliraj diktatoru. Šta je, budalo je? Šta se gađaš dole? Pa di si čoveče do sad? Šta je ovo izgleda dole? Mene pita šta je. Pa sve ti kriv. Ja? Ti, da. Zašto ja? Zato što ne držiš stvari pod kontrolom. Držim stvari pod kontrolom. Znaš što je još strašno? Izgleda da je procurila vijest da nije 2013. nego 2002. A ko je to izdao? Onaj valjda. Onaj Toni. Kud smo vojsku raspustili? Kud smo više vojsku raspustili? Nisam ja. Sad je ovo sredili, taj. Slušaj, to je Pajo, 100%. Pajo, kažem. Pajo realizira. Pa evo, on će stvarno radi revoluciju. 100% Pajo. Naviko ne radi revolucije i dizati bune. Aj ti provjeri šta se događa. Neću, sad sam bio dole i sad klizma. A koliko? Koliko ih je dole? Ma koliko treba. Moraš se obratiti narodu i nešto im obećati. Jo, da se sad obratim narodu. Moraš se obratiti narodu, obećati nešto, a za sve okrivi ovog dole, u zatvoru. Halo? Da. A Toni izdao, a? Toni će se utopiti meni ko Ofelija, a Pajo ko Polonije, ja ću ga osobno nožem izbati. Toni je Lajo, Toni. Ko bi drugi? Evo i tebi. Nemoj se izazivati, čovječe. Evo vi. Ljudi, da vam kažem, samo malo. Samo malo. Da vam kažem, s pravom ste bijesni. S pravom. Imate pravo. Evo da vam ispričam. Idem ja neki dan tu putem i... Samo malo. Dozvolite mi da kažem. Imate pravo na okupljanje, ali nemate pravo ovo biti tako bez veze. Samo malo. Evo. Samo malo. Imamo ovdje popis zahtjeva u 5 točaka. Dok ih ne ispunite, držat ćemo ured pod blokadom. Samo malo. Ja znam da je situacija u zemlji teška, ali nisam ja kriv. Pogledajte samo među vama koliko ima penzionera. I vi sad pošteni u naponu snage koji radite, samo malo da vam kažem. Samo malo da vam kažem. Ovi penzioneri su imali cijeli život vremena uštediti. A sad ja moram, to jest vi, iz vaših plaća ide za penzionere. Pa riješite se penzionera pa će biti dobro. Ne može tako. Ne može. Samo malo, dajte mi da dovršim. Jesmo rekli, jesmo. Samo malo. Hoću završiti. Dozvolite da imam pravo završiti.
Imam pravo završiti, imam pravo reći. Dozvolite da mi kažem, onda hapsite me, radite šta hoćete od mene. Samo dozvolite da završim, imam pravo reći. Neki dan sam išao i vidim da nije dobro u zemlji. I još ja kažem odgovornim ljudima, zašto nije dobro? Ja nisam znao za ovakvu situaciju, ja nemam pojma o ovom. Samo malo. Samo malo da vam ispričam. I ja pitam odgovorne, rekao, a zašto je ovakva teška situacija u zemlji? Pitam odgovorne, oni kažu, baš nas briga. A ti odgovorni su među vama. Vas, neko stoji iza vas. A ko stoji iza ovih prosvjeda, ja znam. Ja znam ko stoji iza prosvjeda. Nećete mene na taj način. Znam, nisam ja kriv. Iza vas je sve na punto Pajo. Pajo stoji iza toga. Vi ste pošten svijet. Umjesto sad da radite, samo malo, umjesto sad da radite i zarađujete svoj novac koji će vam biti isplaćen sutra, vi samo malo, pogledajte druge zemlje i u drugim zemljama narod trpi i šuti, samo vi se derete. Alo. Ako sam ja kriv, raspišite nove izbore, ja ću ih potpisati i onda, zašto ste me izabrali da sad me pljujete? Ja sam sve svoje obećanja izvršio. Vi niste. Vi ste obećali meni svi da ćete raditi, a samo ja. Šta je? Ma nemoj. Šta je doći ti? Šta je? Imamo, znači prva točka je odmah isplatiti za ostale mirovine i plaće. Mirovine sve mirovine do kraja i plaće koje su kasne, šta vam kasni 18 mjeseci? Šta vam kasni? Ništa, samo malo. Dakle, sve je već uplaćeno i koliko je sati? Pola 2. Do 1 rade pošte. Znači sutra, najkasnije drugi tjedan, pred kraj drugog tjedna. Pa ne može. ZAP ne radi. Najkasnije drugi tjedan. Pa ne možemo dijeliti keš. Ne mogu vam keš dijeliti. Mora biti preko računa. Ništa ne vjerujem. A ja sam već sve povukao ove poteze da to riješim. Neki među vama su bili kod mene da vi ne znate i rekli samo da njima uplatim, a vama ne. Neki među vama. Laže!